Tačno Srbi i sestre Srpkinje. Srpska radikalna stranka je nacionalna, demokratska i patriotska stranka. Socijalistička partija Srbije je lopovska i pljačkaška organizacija. Ivica Dačić govori s kim ću jednom koaliciju. Govori mi onaj koji me tri meseca masno lagao sa svim obećanjima, potpisima, konferencijama za novinari i sa svim drugim, pa on zna bolje nego ja s kim ćemo da idemo u koaliciju. Pa kako je to moguće? Mi kad kažemo nećemo, to znači nećemo. Za razliku od njega koji kad kaže hoćemo, znači nećemo, kad kaže nećemo, znači hoćemo. I to uvek tako tumačite. Vučić i ja smo pričali, dogovorili se da mi želimo da menjamo Srbiju, da nešto uradimo za Srbiju. Naučio sam, čovjek je prirodni lažov. Šta god da kaže, slaže. Novi premijer se zahvalio prethodniku na tome što je dobro vodio vladu, što se trudio i borio da Srbija bude uspešna zemlja, što vlada nije imala telefonske sednice i što je veliki broj članova vlade bio posvećen i odan ciljevima vlade. A takvih ko nikoliko hoćete. U tome, između ostalog i u tome se razlikuje. Takođe, ja nikad ne bih mogao da donesem takvu odluku bez dogovora sa Aleksandrom Vučićem, zato što je normalno to najveća stranka u našoj koaliciji. I mi smo radili zajedno i mislim da smo i on i ja postigli veoma značajne rezultate za ovu državu. Dakle, meni kad me pita neko od njega, kaže, pa evo, Ivica Dačić, to 100% je nešto suprotno toga. Šta god da kaže, ja znam da je sve suprotno toga. O čemu god da govori. Ja sam mom prijatelju, Aleksandru Vučiću, doveo predsednicu Afričke komisije, Zumu, na sastanak kod njega i zamolio sam je da mu uruči knjigu Afrika 2063. godine. Ne znam šta bih razgovarao s Ivicom Dačićem, a da prosto ne počnem sebi da se smijem. Sebi da se smijem od muke, pošto znam da sve što kaže laže. Kao i uvek što je radio u životu.